verujem da ima ljudi koji znaju kako to izgleda, ali za one koji ne znaju, nije baš lepo iskustvo, između ostalog, zato što je čovek izolovan od sveta. Nisam mogao ni sa svojim suprugom da razgovaram, a kamoli da budem okružen prijateljima kao večeras. Ja odande ništa nisam uradio, nisam mogao ništa da uradim. Sve ste uradili vi i mnogi drugi ljudi koji su prosto rekli da to nije u redu, da ne žele to, rekli ste ne. I ono što je zanimljivo, pobedili ste ovaj režim. I to u kom trenutku? U trenutku njegove najveće moći i osionosti. U trenutku kad su izvukli iz naftalina titoističke članove zakona za hapšenje političkih neprijatelja, u trenutku kad su iz ormara izvadili udbaške, one kožne mantile, i krenuli da hapse, znači moji pravni savjetnici su procenjivali da ću sigurno, znači upao mi je odred policije, i to one elitne za hapšenje mafije, upao je u našu kuću, izveo me pred mojim decom, odveli me u pritvor gde sam proveo dva dana i nakon toga je trebao tužilac da traži još 30 dana zatvora. Zato kažem, to je bilo, prosto se podrazumevalo, jer ne vadiš udbaški šinjel ako ćeš da se praviš fin. Međutim, onda se dogodio jedan preokret. Dogodili ste se vi i ovaj režim je uzmakao pred činjenicama. Uzmakao je pred našom slobodom. I ono što sam ja hteo da vas zamolim, hteo sam da vas zamolim da se danas upoznamo, da se družimo i sutra ne do Bog, jer ova represija nije gotova. Ja i dalje mogu da budem, proces i dalje u principu traje, i dalje mogu da dobijem od 6 meseci do 5 godina. Krenuli su i druge da hapse, ko zna, ne do Boga, možda neko od vas već sutra bude u sličnoj situaciji. Hoću kad sutra budemo pred takvim izazovima i bilo ko od vas, hoću da se setimo ovog trenutka kad smo bili među prijateljima i hoću da znamo da nismo sami. I ja znam da mnogi od vas međusobno ne pričaju. I vidite, nemojte da vam bude neprijatno. I ja sa nekim od vas ne pričam. Ali ipak sam vas pozvao. Zašto? Zato što kad je bilo najteže meni u mojoj porodici, vi ste vratili mojoj deci oca. Izvinite, ako to neću da poštujem, šta ću na svetu da poštujem? Na čemu ću da budem zahvalan? E to su te stvari koje treba da nas ujedinjuju, treba da nađemo taj neki minimalni konsenzus koji će nas okupiti. Zašto su mene ljudi podržali? Zato što je neka stranka, sve stranke su izdale saopštenje, bar ove vi koji ste sada tu sa desnice. Zato što mene vole ljudi, podržavali su mi ljudi koji možda ne znaju kojima sam antipatičan. Ne, nego zato što sam rekao javno nešto što svi misle. I zato što su me posle na pravdi Boga uhapsili, a svi misle da to ne treba da se radi. I to je recept po meni da mi spram nesloge imamo slogu, da spram odsustva vrednosti i reči imamo da opet pronađemo vrednosti i reči. I meni sada mnogi savjetuju, otprilike pitaju se, hoćeš sada ti pokretati ustanak, hoćeš pokretati svoju stranku, hoćeš se kandidovati na izbore. Pravo da vam kažem, to nije nešto o čemu ja razmišljam. Nije pravac u kom ja razmišljam. Ono što ja razmišljam je kako ova pobeda može da se ponovi. Ja kad bih u ovom trenutku, u ovakvom sistemu pokrenuo stranku, šta bih ja radio? Ja bih od vas ovde par koji imate već svoje stranke, i ja sam imao svoju stranku pa su mi šutirali iz nje, zato što je Vučić kupio moju stranku, ja bih otkidao po koji procenat od vas. Znači, ajde tih 15% što glasa za desnicu, ajde da usitnimo što više. Ljudi moji, mi kad bismo bili složni, kao što smo bili složni za moju slobodu, mi ne bismo pabirčili cenzus od 5%. Mi bismo imali preko 50%. Mi bismo sami vladu pravili. Mi koji smo ovde sad u ovoj prostoriji i mi koji smo prosto izgurali ovo uz mnoge koje, nažalost, nisu mogli večeras da budu. E, to je ono o čemu ja razmišljam i zato bih evo podigao čašu i nazdravio da se okupljamo mnogo puta ovako
u zdravlji, sreći i veselju, da se okupljamo u slobodi, a ne u ropstvu, ne sa lisicama na rukama, da se okupljamo u slozi, a ne u neslozi. I onda ćemo se okupljati u pobedi, a ne u porazu. Živeli, dobrodošli, na zdravlje. Zahvalim kratko, znači ovo večerašnje naše iće i piće plaćaju donatori iz dijaspore i rasijanja, ljudi kojima je prosto stalo do slobode i ponosa. Zahvaljujem im se, oni su hteli da ostanu anonimni. I takođe se izvinjavam mnogim ljudima koji nisu večeras ovde zato što se ja prosto nisam setio da ih pozovem, jer sve se tako, eto, to mi sami radimo, sve naše obaveze, baba čuva decu i tako. Hvala.